Da, kako si? E, dobro večer, super. Baš sam super. Sada super, ali je nedelja bila onako klimava. Pa utorak i sreda su mi bili baš onako kritični, ali sve sem toga i posle toga mi je super. Zbog čega je moralo da dođe do onakvih svađa između tebe i Anđela i onog, pa nazovi raskida, da tako kažem, pošto on to u svađi rekao da se završi za sva vremena, da mu ne trebaš, da mu ne treba takva devojka ni takve scene. Zašto? Pa, realno, glupost je bila. I opet smo juče uradili skroz suprotno, svađali se oko nominacije i oboje ostavili Maju. Tako da svađa je bila onako baš glupa. Znači, nismo se mi ni posvađali zbog nas, nego ja njega pričam, kaže pa ne znam, verovatno ću Stanislava da ostavim i Miće se ubacio, mi se posvađamo zbog Miće. I onda meni uhvatilo moje ludilo i ja na to dodavala i baš je bila glupa svađa. Pa si mu zamerila to što je ostavio Maju? Pa ne, ja mu rekla ajde da ostavimo Maju. Ja zamerila i ja mu posle toga rekla da ostavimo Maju, onda smo se pomirili i u sredu smo se posvađali, čini mi se, na pitanjima nešto isto oko Maje. Marinković je dobacio kao da ljubomorišem, nemam pojma. A što ti ona sad stvarno smeta, ili ti onda je... Ma ne smeta mi ništa, nego eto to što mi oni non stop prebacuju Maju, kao gledao je Maju, onda meni tu uđe u glavu da je on nju muvao na početku, pa je posle toga ušao sa mnom u vezu i ja tako prebacim. Pa dobro, sve i da jeste, mislim, šta, bilo je, pa mislim, da je hteo bio bi ili ostao bi sa njom, ili bi nešto se više trudio po tom pitanju. Jeste, ali ja mu onda kažem, eto, ti si mi kriv za ovo što si radio, rekao zbog tebe, sad oni meni ne bacuju da se tebi neko drugi sviđa, a znam da nije tako, stvarno znam da nije tako. I onda mene tako prebacim. Da li si svesna šta se njemu mogu da nabacuju preko tebe, vezano za tebe i tvoju prošlost i tvoje učešće i ovo i prošlo? Pa, znaju da sam ja malo labilnija i da mene mogu da isprovociraju, što se tiče njega, on ne može da se poremeti. On je siguran mene, a ja sam malo tako, mislim, labilna i on mi je rekao da sam labilna i jeste. Meni ubaciš malo u glavu neki crvi i ja posle oko toga imam problema. Kakva vam je odnos sada? Sad vidim da su uniformisani i da ste u istom. Non stop, jesmo tako. Pa baš sam malo pre pričala da mi je sad još bolje, ali neću da hvalim previše da ne bi nešto iz maleresala. Čekaj, su prema tvojom mišljenju potrebne te neke manje ili veće svađe da bi odnos bio možda posle njih još jači ili da bi se video taj žar ili šta već? Pa nisu potrebne baš velike svađe, ali eto, posle ove svađe ja sam... Sve slađe. Jeste sve slađe, ali još više imam onako želju da se promenim, da promenim te neke stvari, jer sam videla da je ta situacija bila malo kritičnija i da ne želim da dođe do toga. Si svesna bila da je rizik bio nikad veći, da sve ode nizbog. Jeste, ali što je najgore, to je bila prva svađa, a on je bio tako ozbiljen. I onda što bi ja pravila te scene i probleme kad nema potrebe, stvarno mu verujem. A zbog mojih gubica, bolje to da promenim i sad imam još veću želju to da promenim, da bi ostala sa njim u odnosu. Da li te more te ideje i neki planovi i razmišljanje o tome šta bi bilo kad bi bilo i šta će biti od vas posle izvesnog vremena, da li će ošto i šta biti? Da li ćemo biti zajedno ili ne, to ne razmišljamo o tome, zato što mislim da hoćemo, stvarno mislim da hoćemo. Ali sad te neke, ono što je pričao na debati, meni to nikako nije normalno i mene sad to zanima kako će biti, da li će mene ispoštovati ako ja ne budem za to. I te neke sitnice me onako zanimaju, ali neću da se opterećem. Objasnije mi da to ne radi kad je u vezi, tako da verovat ćemo, ako ne bude tako, onda ćemo rešiti napolju. Mada opet me je strah da mu ja nešto zamerim i onda me ostavi, znaš, on ne trpi te ultimatume i ostalo, tako da... Opet ni ja ne trpim da sve držim u sebi, pa... Pa eto, posle 3 meseca sam pukla, ja slušam njega tako danima što on voli, kako se ponaša i onda... Dobro, sad imaš još 3 meseca da slušaš i da ćutiš pa u krug i tako. Ne, dogovorili smo se da mi ne spominje te stvari koje meni smetaju, dok ja ne dobijem onako baš neku sigurnost i da malo steknem tu samopoznanje posle. Ja stvarno nisam ljubomorna koja imam poverenje i to neko samopoznanje i u sebe i u njega, tako da neće mi više spominjati neke te stvari. I eto, nema problema. Bar se nadam. Negodovala si u petak dok je matora izlagala, stalno si dozivala Boga, prevrtala očima, zbog čega? Pa jesam, zato što priča neke stvari, želi Anđelu da ubaci neku bubicu za mene i meni za njega. Kao, nije bio petak, ne znam da li je bila sreda, kad je ona dobacila kao, pa znam i Anđela, kao on sad u fazonu folera, on ne trpi ovako ponašanje, ali kao, tu ljubomor je posesivnost, ali kao, izgurat će ovo, pa će napolju da je ostavi. Na to je aludirala, pa posle toga
na novinarima je htjela da kaže kako sam ja njoj pravila iste scene, a iste planove imala sa njom, samo da bi on posumnjao u mene. Tako da mi to nije bilo normalno i htjela sam da objasnim zašto sam ja imala takvo ponašanje u odnosu sa njom i zašto ne želim da imam sad odnos sa njim, zato što mi on ne daje ni 1% onako da sumnjam u njega dok mi ona davala. Ali ona kaže da je prema tebi bila najbolja, bolja nego i jedna i pre. Pa ne znam, ona kaže da je bilo dobro prema Sanji, ali te neke sitnice kad smo izašli zajedno su mi dale za pravo da ja sumnjam u nju. Sad ako Anđela bude to isto uradio kad budemo izašli, ja ću sumnjati u njega, ali sad nemam zbog čega. Ona se čula sa Alex, pa taj susret sa Sanjom, Sanja je prebacila je kao dobra ti je svadba, ona njoj kao lepa ti je devojka, to je provokacija, nije to sad kao je stvarno misli, nego su se peckale i tako još neke sitnice, ja sam imala pravo da sumnjam u nju. A da li misliš da se Matora pošto poto trudi da zaplaši Anđela tom ludom, Anitom, koja će se povampiriti u nekom trenutku i koja će njemu zagorčati život svojom ljubomorom, posesivnošću i tim nekim stvarima koje si pokazala ranije u odnosu sa Matom? Pa ne, ja to što sam pokazala u odnosu sa njom i u prethodnim odnosima sam promenila to moje ponašanje, histerija, sve ostalo. Ona kaže ne veruje u tvoju promenu i kaže neke osobine su... Jesu, moja ljubomora je trajna, to se slažem, možda je promenjem u nekoj dozi, znaš da bude manja, ali da je promenjem skroz neću je promenjati, niti želim, meni je to pokazatelj ljubavi, tako da ne želim da je promenjem, a što se tiče scena i ostalih situacija, ja sam stvarno promenjala. Ako ponovim to u nekom trenutku, onda mogu da kažu da nisam promenjala, ali sve ono, kapija, rezanje, tuče i sve ostalo, ja sam to promenjala, sad ljubomora, to je od početka našeg odnosa i on zna da sam takva i nije ni jednom trenutku. Rekao je kao ne želim da budem s takvom osobom, samo želi da korigujemo to da bude u nekim normalnim dozama. Tako da ako budem se ponašala isto kao u prošloj sezoni, onda možete slobodno kažete, mislim ne ti, nego svi ostali i narod i ona i ukućani da ja nisam se promenila. Da li ćeš i u kojoj meri provoditi vreme sa Mijonom? E, baš mi je sad rekla, ako me piti za tebe, branit ćete. Pa ja sa njom, mislim, ne sedimo mi nešto konstantno zajedno, ali popričamo tako kad se tuširamo u sobi, u garderobi. Pa šta ti kažete? Pa ništa, ne pričamo mi uopšte o Stanislavu situaciji, nego eto nekad o Nenadu, o njegovim reakcijama, o njihovom odnosu, do čega možda dovede. Ja ih kažem, reko ne sviđa mi se kako se ponaša, ugušćite, bla bla. Ali sada pričamo pretjerano ne, jer znam kako će Šada reaguje. Mene će izvređati, onda će skočiti Anđelo, onda će se ubaciti Mijona i nećemo se družiti više. Mislim da nema potrebe za tim, tako da mislim da su se malo predogovorili da će ona šetati, da će imati tako vremena za drugarice, da će moći da priča i o Stanislavu i svemu i svačemu, tako da vidjet ću da... A to uopšte treba da bude stvar dogovora ili to treba da bude spontano i prirodno? To treba da bude prirodno i normalno. Ja sam rekla Anđelo, mislim da čak i ako je naš odnos ovakav, da bi trebalo malo on vremena provoditi sa drugim ljudima, ja s drugim ljudima i da se malo želimo i mislim da će to biti još bolje za nas. A na kraju krajeva i da pričate o Stanislavu, što ne biste ni pričali, mislim na kraju krajeva. Em je tu učesnik, em živi sa vama, možete da komentarišete, ne kažem ja sad vama što treba pričate, vi pričate o čemu hoćete, nego normalno da prokomentarišete njegove izjave, njegovo ponašanje, da se ona možda vrati, je bio je ovakav, bio onakav, da sad pokazuje ovo ili ono, mislim prosto da priča svom životu, kao što ti pričaš o svom. Da, ja pričam sa Anđelom o mom bivšem dečku svakog dana skoro. I šta sad, mislim... Tako da niko ne ljubomora. A sa njim si pritom, što bi bio ljubomora. A što se toga tiče, baš smo pričali sa Ša, da njemu taj razgovor možda o Stanislavu može da otvori neke, ne znam, da mu pokaže da li treba da sumnja, da li ne treba, da li ima nečega, da li nema. Pustit će klip svakako kako Mijana bude bilo šta pričala o Stanislavu, tako da on može samo da bude sigurniji ili da shvati da to nije to i da treba da raskinu. Mislim da je shvatio kako kaže, kaže da će pustiti i da radi šta hoće, tako da vidjet ćemo, mada to njegovo stanje traje 2-3 dana i opet ide u krug. U krug u smislu ponovo zabrane i... Ponovo, kao zabrane i tako dalje. On čas hoće u izolaciju, čas neće, čas može s Mićem, čas ne može, čas može s Anjom, ali čas ne. Što mu Mića toliko smeta? Zato što je Stanislav u papu. Ja mislim da je zbog toga i zato što Mići hoće da ih stavi u izolaciju i Ša ima neke tripove. Mada ja mu kažem, kad god sam u pubu, Mići uvijek priča da je on zavezao Mijona i Ša, da on želi Stanislav da se pomiri sa Mijonom, ali Ša ima neke njegove teorije. Šta ja to mogu? Da. Da li možeš da uporediš sebe i Anđela kao ljubavni par sa Mijonom i sa Nenadom? Kako zračite vi, a kako zrače oni? Pritom imate onako
u nekom smislu sličnu situaciju, zato što si ovde ti, Anđelo, i tvoja bivša partnerka, i desilo se svašta nešto, imali ste konkretno tu neko ko vam smeta i sa kim imate ratove i sukobe. Isto tako sada i njih dvoje sa Stanislavom. Zbog čega vi delujete tako onako nepobedivo, ujedinjeno, srećno, snažno, ako njih je nekako to obrnuto? Pa zato što smo mi sigurni u nas, on je prvenstveno siguran u meni da tu između nas dve ne postoji ništa i on želi da mi budemo jači od svih i da ne idemo na nas. I ne želi drugim ljudima da da za pravo, čak i da ja nisam u pravu, da oni mogu da mi se posle kače za nešto, dok mi ona iša, oni se za stolom i vređaju, jer ti si u pravu, jer ti nisi u pravu, čak i da je tako, oni trebaju da za stolom da se brane i da budu jedno uz drugo. A sa strane da sam... A vidiš, ti kažeš da tako deluje zbog nesigurnosti suštinske, a s druge strane, Šak kaže, ja sam siguran da on mene voli, onda nekim postupcima ispada, pokazuje da je zapravo nesiguran u mene emocije. Ma nije on siguran u mene, on 10% nije siguran u mene, ali neće to da pokaže. Vezao se, mada i to kad kažu 3 mjeseca su u vezi, a da se vole najviše na svijetu i planiraju decu i brak, nije mi normalno, mislim, po 3 mjeseca se vole toliko... A tebi čudno što nisu imali seks? Pa nije, zato što sam ja sa Mijonom pričala i prije nego što je ona ušla u vezu sa njim i ona mi je rekla da ne želi seks na televiziji, čak i kad bi ušla sa nekim u vezu ili da dođi njen dečko, tako da to mi je normalno. Ne, ja to razumem kao stav i kao neka odluka vezana za tvoje ponašanje koje si ti donala, nego te pitam koliko je taj seks bitan i koliko bi dao neku potpuno novu dimenziju vezi, koliko bi, na primjer, sad to da se desi, njih to moglo možda još više da veže ili da ih totalno odveže. Znaš, ako ti ja nisi imali tu vrstu bliskosti, intime, kako ja da znam da si mi legla u potpunosti? Pa mislim da sad kad bi imali seks, to bi bilo aha, namerno su, da ili da provociraju Stanislava ili da pokažu drugim ljudima da su oni kao pravi par i da su sigurno jedno u drugo, ali mislim da je normalno da se ima seks. Ja ne bi mogla da ležem pored Anđela 4-5 mjeseci, a da se ne taknemo, mislim, glupost. Mislim, ne bi mogao niko, ali ako nisu imali... Ajde, prvih mjesec dana da nemaju dok se upoznaju, bla, bla, bla. Dobro, da, ne kažem, sad treba budeš nekih 2 dana, pa... Ali sad već 3-4 mjeseca mi nije normalno, tako da... I to mi je sumnjivo, iskreno. Da li smatraš onda kao Stanislav da je to na neki način dečija veza ili... Pa jeste dečija veza. Po tim nekim situacijama jeste dečija veza i ti problemi koji oni imaju, izmišljaju, je smiješ tamo pogledaš, je tamo ne smiješ, je smiješ ovo, je obuci ovo, to mi je nekako bez veze, ali ja ne smijem da komentarišem i ti kad me pitaš tamo na novinarima, ja moram... Znači da te ne prozivam više. Pa ne, jer želim se družim sa Mijonom, ja tamo lažem, ali šta ću... Ali te neke situacije mi stvarno nisu normalne. Čak nisu ni Mijoni, nego Mijona čuti, trpi. Koje stvari nisu normalne? Pa to je njegovo ponašanje, to da smiješ da pogledaš ovamo, ne smiješ da obučeš ovo, ono. Mislim da je Mijona mlada devojka koja je napolju, to sigurno neće trpeti. Da, ali kako on kaže, na primjer, napolju bih je puštao da ovo, da ono, da radi, da ne zna nija šta, da ide sam i tako dalje, a ovde dođe band, dođe klavijaturista, gitarista, gde gledaš, da li zna gitaristu i tako dalje. Ja mislim da bi on išao na svaki nastup sa njom, da bi je pratio u stopu, da ne bi mogla da se obuča kao pevačica provokativno, ne bi mogla ništa, da, eto, iz vanjine priče, mi vidimo da je on joj branio drugarice. Sad mi je ona rekla da imam drugaricu, da je najveće ono, da bi se družila sa njom, on kaže da ne bi, znači on želi njoj da izabere prijatelje po njegovom kalupu. Da. A mislim da mi je ona to... Sviđa mi se kad ovako razgovaram, odnosno kada si iskren i otvoren i slobodno možeš da pričaš, evo ja ti sad garantujem nećemo te odati, tako da ti pričaj slobodno. Šta je ono što tebi mi je ona priča, kada uspete to da uhvatite neki minut, 2, 5, 10, pa, da ste sami? Neće ona, šta ti priča o Nenadu, šta na primjer o Stanislavu? O Stanislavu, znači jedna sekunda nismo pričali, jedna mi je rekla samo piti kao za koliko završava, reku ko. A pre nego što je ušao, ti je pričala nešto? Pa pričala mi je o tim planovima da će veriti za novu godinu ako sve bude okej. Trudnoću mi nikad nije spomenula, ali pričala da žive zajedno, da je ostavila ona i porodicu, sve da otišla u drugi grad i sve lepo pričala. Znači to se ne radi zarad nekog tek tako? Da, ništa loše nije rekla, ni jednog trenutka, ni da je nesigurna, ni bilo što. Jel ti deluje na neki način da se ona kao sad malo pere time što pokušava da u prvi plan stavi se na njegove mane ili neke stvari koje ona radio ili ona sumnja da je radio? Pa ako je njoj smetalo sve što je ona uradio, trebalo da ga ostavi. Znači, niko ne bi trpio sve to. I 5 dana pred ulazak da je vidjela, trebalo je tada ga ostavi. I idem ja svoje kuće i doviđenja prijatelja. Da, ostala je sa njim, tako da on ne može to da je bude sad vadilica. E, ti si meni to uradio, pa sam ja sad ovo uradila. Znači, nju to ne može da opere, zato što je prihvatila takvog njega i to je to. A ovo što ona radi, mislim, ja sam joj rekla da ne treba da ga pljuje, baš smo pričali. Kad smo Anđelo i ja imali svađu uveče, mislim,
utorak mislim da je bio, na vratima, da smo pričali, rekao ne trebaš da ga vređaš i da iznosiš prljav veš, zato što on nije došao da iznosi ništa od tebe, a mogao je, ti s njega prevarila. I onda se ona tu malo zapitala kao pa možda sam i u pravu, i onda je na pitanjima rekla kao pa možda nisam trebala da pričam takve stvari. A što se tiče Nenada, neće da priča, ja sam danas slušala u tuš kabinu sa njom, mislim odvojeno, ali tu smo bile. Na, rekao, baš sam pričala s Anđelom i sa Ša o vašem odnosu, ona je ćutila, verovatno se plaše da bilo šta kaže, da to ne bi ja mogla da usvađa, mislim usvađa, dok se oni svađaju da prokomentarišem, neće, ali mislim da nju Ša guše, iskreno. Mislim da je guše i da to neće biti. Na koji način ona to pokazuje? Pa vidim da je, nije srećna, jednostavno nije srećna. Što i ona sama neki nego to kaže. Nici grle, nici ljube Anđelo i ja non stop sad smačamo i grlimo se i ne odvajamo se. Kad se probudimo, mi se prvo... A kako to, Anita? Evo, ti si mlada devojka, mi ona također, imate momke. Znaš, ono, zaljupiš se, odlepiš, tu si s nekim prijati, da ga gledaš i da ga pipneš, tipneš, poljubiš. Kako to da kod njih toga nema? Ne kažem da se to pokazuje da moramo sad da budemo vezani pupčanom vrpcom i 24 sata se ljubimo. Ne to, ali da ja žene te poljubim, a ti da me odgurneš, nemoj sad ovo, nemoj sad zbog ovoga, zbog elektriciteta, zbog globalnog zagrevanja, zbog... To su je gluposti. Evo, ja sam se naljutila na Anđela, mislim... Ono, zapitala sam se, rekao, jebate što nije u redu, od 4:30, 5 popodne do 2 ujutru me nije me poljubio, evo, pola u depresiji, nisam ni otišla na žurku, a Mijona to radi konstantno, a iz Stanislavove priče, znamo da je Mijona bila ta koja je kao Ša se ponašala, tako da mislim da je Mijona generalno takva. E sad šta se dešava, mislim... A kako takva, sad takva u odnosu sa Ša, sa Stanislavom bilo popolno drugače? Zato što ona nije očekivala da će imati ovakav odnos sa Ša i mislim da se kaje. Misliš da je shvatila da se zeznula? Da. Zeznula se to opasno, mislim... A čekaj, okej, okay, sve ide se tako ako si se zeznula. Pa idi odatle. Mislim, u smislu, zbog čega ne uradiš nešto da to promeniš ako to nije ono što si očekivala? A pa, mislim da je sad ono u nezgodnoj situaciji, niti tamo, niti ovamo. Tu je Stanislav, ako ostavi Nenada, svi će napisati... Biće ne zbog njega. Da, ako ostane sa njim... Ne znam, mislim da će on je raskinuti kad izaći. Mislim, vidjet ćemo u Narod pita, ali mislim da je to. Neće mi ona trpiti to napolju, nema sile, a i vidjeli smo da su za novu godinu roditelji uspjeli da je poremete. Napolju će tek uspjeti da je poremete, tako da nema ništa. Zbog čega je branio da se druži sa Aneli? I sad napravio Ša tu negde razliku između tebe i Aneli, kao siguran sam da... On samo vadi, on... I ni za mene ne, mislim da nema lepo. Zvarno. Ma da, on samo vadi, nego sad lakše mu je da nekako da se opravda. Ha, Anita je dobra, treba kao Anita, kad bi ja bila... kad bi sad Aneli bila dobra, ja da prokomentarišem kao ona, ja ne bi valjala i tako u krug, mislim da mu ne prijemo ni ja ni Aneli. Ali opet, ajde. Ti samo možda izabrala način da to blaže. Ne kažeš tako transparentno da. I tako direktno. I ja onda idem, posavjetujem njega i posavjetujem Mijonu i onda kao, ajde, to je blaža varijanta. Aneli je direktna. Smeta, a ja uzmem malo uvijem u foliju i onda mu bude lakše. A zapravo to je negde ista ta istina koju delite i ti, Aneli? Ista, pa ja kad mu kažem ja ne želim da komentarišem kako mislim da... To bi trebalo već da bude jasno. Treba ti bude jasno, da ja mislim drugačije, ali da neću samo da se ne bi posveđali. Ali manje više većina kuće deli taj stav. Jel su pravo oni ljudi koji usno kao kažu svi misle da si ovako, onako niko neće ti kaže? Baš kad je Stanislav ustao i rekao kao ko misle da je Ša gospodin u ovoj situaciji, mislim da su svi misli da... Mislim, niko nije mislio da jeste. Mislim da su sad svi na Stanislavovoj strani, ali da Ša niko ne sme ništa da kaže, jer on je odkreću napad. On čak i zna i da zapreti drugim ljudima ili da im stavi do znanja, ej, ukoliko budete se sa njim lizali tu, smeškali, stvarno nemate šta tražiti, ili ko bude posljednjih za potrošnje, imaće haos. Baš zbog toga i ćute. A što se boje, ne razumem. Pa šta znam, Ša je tu godinama, oni svi gledaju kao je reality igrač, ne sme niko Đedović, ne sme niko Mići, ne sme niko Milene ništa da kaže, zato što su malo jači. Tako da niko ne sme ništa u lice da mu kaže, neće ljudi da zbog njih neko lomi i skače i da urla po kući, ja mislim da se oni stavljaju tu poziciju i gledaju sa te strane, tako da... Idu linijom manjeg otpora. A neće ni Stanislavu da se zameraju zato što nemaju potrebe, čovjek je ispravan 100%. I onda je najlakše na Mijonu da se svi žensko je i sve po Mijoni. A realno meni Mijona nije, mislim, istina je pola-pola, ali mislim nije Mijona sad najgora u toj situaciji. Meni je iskreno Ša. Da. A sad ne mogu da mu kažem. A reci mi šta misliš o čitoj situaciji koja se desila između Milice, Terze, pa i Tamare tu, s druge strane Uroša? Ma ja to baš glupo.
Meni se to sviđa, mislim da zaslužila. Šta ti se sviđa? To što je prevario. Mi se zaslužila, meni je poželjela u pola dva popodne prevaru, njoj se vratila prevara za 12, za 11 sati joj se vratila prevara. Bog sve vraća, mislim da je ona upropastila Terezu, svi znamo kakav je Tereza bio prošle godine. Najbolji dečko u kući koji je bio, niti imao neki ispade, niti vređenja, niti... I on je to rekao, želim eto ovaj poslednji, ovaj period koji sledi, da dokažem da nisam takav kakvim si me napravio. Pa teško da može on sad da se opere, ali... Ali proba. Može da proba. Mi koji ga znamo od prošle godine znamo zapravo kakav je, ono ga je uvuklo sve probleme i mislim da je dečko na kraju shvatio da može da izađe odavde zbog osobe koja ga ovde zdeza, koristi zarad realitija, uvlači u njene sukobe, tako da... A da li je ona očekivala da u ovoj situaciji ona bude ta koja je žrtva i da kuća bude na njenoj strani, pa se možda više iznervirala jer to nije dobila? Pa mislim da da, i baš sam pratila klipove, više se komentarisao njen odnos sa Urošem nego njegov sa Tamarom. Mislim da su svi ono u fazonu da tako i treba da dečko ispašta, a ona brže bolje otišla kod Uroša. Malo pre sam je baš slušala kako dobacuje Urošu, nemoj da šetaš u boksericama, kao ne mogu da te gledam kao takvu. Tako da mislim da je ona iskrena. A što to sada radi ako je prethodno rekla da bi opravdala sebe, to sam uradila samo isključivo planski da bih ti vratila i da bih ti iznervirala? Ne mislim tako, kad je Anđela ušla, ona jeste, ja nije to zato što sam ljubomorna, ja sve vidim, ja znam koje su devojke sve, ali nabacivala se, a ne pričam o tome. Milica je jedna od njih koja je prilazila, sedjela na garnituri, pričala sa njim, smeškala se. Kad je ušao Stanislav, isto je to radila, išla u pub, sedjela sa njim, tako da Milica je samo čekala negdje gdje može da prođe, da se ono otarasi Tereze, njoj je došlo kao kec na desetku ovo što je on uradio. Hvala ti, Anita, lepo smo se mi isčeškali, pa dođi mi sljedeći put. Hoću.